Oni su, mi smo svi imali nešto jedni protiv drugih. I nekako, kad sam ja uplovio u ceo taj svet YouTube-a, meni je jedino ruku pružila Ana Lazarević. Ne mogu da ponovim isti klip dva puta. Ozbiljno? Da, ne mogu, jer mi sve ide iz glave i nekako kad snimim to, ne mogu isti klip da izimitiram, opet nema šanse. Ali nisam ja toliko zadovoljan, jer ja bukvalno sam ispoštovao svakog, mene u tom momentu niko nije ispoštovao i onda sam ja malo, znaš, nako kao klonuo duhom, ali... Nije Ćale, nego Cale. Moj današnji gost u Beogradu je YouTuber Stefan Pavlović, jedan od najpoznatijih na Balkanu. Pitate se sada zašto? Zato što ne postoji žena koja se nije pronašla u njegovim skečevima. Upoznajte Blaženku, to jest Caleta. Kao što sam rekla u najavi, nije Ćale nego Cale, al' tako? Tako je, tako je. Kako si, Cale? E, hvala na pitanju, odlično. Odlično, nekako kako... Sine... Volim kad to čujem, kad čujem to neko da je neko odlično. Pretežno su svi ovako veliko depresivni. Znaš, svi kao dođu pa kao, nebo, šta ne možeš, bre. Ko što bi rekao, ne čovek, vježbaj, materina, e, to. Izašla je i pesma tvoja, nije Ćale nego Cale. Kako si zadovoljan sa time, s obzirom da si tu negde kao prvi put i oprobao u tome? Pa vidi, ta pesma nije uopšte dobro prošla, mene su svi osudili, znači prvo nisam dobio podršku koliko sam očekivao i onda me je to onako malo uzrmalo, ali dobro, mislim... Bila u trendingu, ako se ne varam. Pa jeste, bila je... Ako onda ali, nije dobro prošla. Ali nisam ja toliko zadovoljan, jer ja bukvalno sam ispoštovao svakog, mene u tom momentu niko nije ispoštovao i onda sam ja malo, znaš, onako kao klonuo duhom, ali na dva dana pa sam ja onda posle se oporavio. Da li si zaista očekivao da će svi da te podrže, aj iskreno, onako duboko u sebi da si baš očekivao to? Ne, ni najmanje, ma ja uopšte nisam, ja i dan danas ne mogu da shvatim tako kad mi neko priđe, pa kao, wow, ti si zvezdetina, pa kako crna zvezdetina, ja čovek koji ti. E sad, vratit ćemo se malo na početak za sve oni koji nisu upućeni, ja pretpostavljam da nema puno takvih. Blaženka, jako me interesuje, da li se to desilo? Nema veze, ono kao ustao si ujutru iz konta, ja ću se stavim danas periku da se našminkam i da krenem totalno nešto deseto u životu. Kako krenulo? Što bi ja rekao u jednom intervju, krenulo je od muke, ali stvarno je od muke krenulo sve i Blaženka je nastala bukvalno, jer ja sam prvo snimao za Dub Smash ona aplikacija gde oponašaš, kao sada TikTok malo naprednije. I nije bilo to što sam ja hteo da iskažem kroz te likove, nije mi bilo dovoljno. I onda sam ja rekao, hoću sada da nađem neki lik, da ga osmislim kroz koji mogu sve da pokažem što je zapravo realnost Srbije. I onda je nastala Blaženka, ali Blaženka, uvijek sam hteo to neko autentično ime koje baš nema svaka druga ženska osoba. Mislim, na selu verovatno i ima, u manjim... Pa dobro, gradovima, da. Pa dobro, mislim, sad sam mogla kažem Milica, Jelena, Jovana, znaš. Autentično je kad kažeš Blaženka. Ali ja sam uvijek dobila Blaženka, znaš kao ono, Blažena među narodom. A reci mi, ko je zapravo Blaženka? Blaženka je realnost. Znači, kako ne treba da se ponaša, mislim, nije u svakom klipu kako ne treba, nego Blaženka daje primer ljudima, Blaženka je devojka 21. veka. Bukvalno, ta je realnost. Svaka druga, otprilike. Svi smo mi Blaženka, pa i ja sam. Svi smo mi pomalo Blaženka. Svi smo mi pomalo Blaženka. Naravno, to se sve iskarikira. Nije mi uopšte poenta bila da ja nekog uvredim ili nešto sada, da ja nekog ponižavam. Nego jednostavno, komedija. U današnje vreme, veruj mi, jako je teško nasmejati ljude. Ja mislim da bi ljudi slagali kad bi rekli da se nisu pronašli. Ja sam se prvo pronašla u nekoliko njegovih klipova. Čak sam videla i moju mamu u nekoliko njegovih klipova. Zanima me lik majke, ali da li to crpiš iz kuće ili svaka mama pomalo? Pošto ja imam jako puno prijatelja i onda svaka mama pomalo, a ima i moje. Moje ima onako 50%, tako da ona svaki put tako kad pogleda malo se naljuti, ali naravno jako je bitna ta podrška svoje porodice koju sam, ja sam se inače pribojavao te podrške. Oni su nešto nedavno tek skapirali da se baviš ti. Tako je, oni nisu ni znali, uopšte niko nije znao, ja sam to vešto krio. Ja kažem, idem do drugarice, ja za Beograd na intervju. Tako da nisam uopšte, nisu od početka znali, najviše se bojao tatine reakcije. Stvarno, kako tata reagovao kad te vidio onako obučenom kao žena? Da, mislim, pošto stvarno tata ima i firmu i sve i nekako to je jako bilo,
mislim, ipak Mitrovica nije toliko veliki grad da može sada da bude kao... Nije, jednostavno, jako sam se bojao te osude na kraju. Tata je prihvatio, gleda svaki dan, podržava me, naravno. Tako... Može da on umire od smeha i zove tvoju mamu i kaže, o, ovo si ti 100%. Da, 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 oni se pronalaze i onda on meni čak daje nekad ideje da mogu si ovo, pa mogu si malo više da ubaciš ovoga, tako da... Stvarno, hvala ono, na podršci. Svima bi poželeo da imaju takvu podršku kao ja. Ali ti imaš i brata. Jaoj, naravno da imam. Jaoj. Znači, neće mu se... Ti su rekli hologram da nije možda? Hologram, da ja to editujem. Samo ne znam kako da ga izeditujem. Svarno, svaka ti čast, mogu bi me naučiš. Strašno. On, inače, on uopšte nije u tom svetu. Totalno smo dva različita sveta. Jeste brat blizanac. Isto smo i godište, znači sve isto. Samo on ima bradu, mora po nečemu da se razlikujemo, jer on stvarno mu smeta i kad mu neko priđe, jer on stvarno dečko nije u tom fazonu. Nervira ga izuzetno. Ju, on kaže, ajde bre, beži, kakva bre slika. Onda ljudi misle da sam to ja, ja kažem, ne, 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 to je on. Jer on nekako stvarno neću da forsiram ako on to ne želi. Rekao si da je Blaženka nastala od muke, od kakve muke? Od muke, generalno u Srbiji, niti imaš posla, niti samo neka depresija, dođe ti neku goste, ti misliš šta će ti pričati, sve lepo, oni, jo, ne mogu ovo, pa ne mogu, pa zašto nemam para, pa ne mogu, pa nema posla, pa radi bre, učini nešto, jesi zdrava, jesi prava, radi bre, učini nešto, pomeri malo planinu, tako da, ne znam, nekako, ja sam hteo kroz taj lik da pokažem ljudima da je sve moguće. Nekako sve je moguće zato što kod me, kao svi me pitaju kako inspiracija, odakle crpim inspiraciju, pa jednostavno ta inspiracija je generalno, evo iz kafića, do prodavnice odem, znaš, svako ti nešto kaže pa ti to pretvoriš u video i ne može nikada da presuši ta inspiracija kod mene. Reci mi, ti znaš tačno koji će video kada da izađe ili onako je to nasumice? Nasumice jer ja ne pišem, nemam ni podsjetnik, nemam ništa, nego kako upalim kameru, tako snimam. I to je meni jako zanimljivo, zato što moji klipovi nastaju, jako su, ne mogu da ponovim isti klip dva puta. Ozbiljno? Da, ne mogu, jer mi sve ide iz glave i nekako kad snimim to, ne mogu isti klip da izimitiram, opet nema šanse. Ne znam koliko znate, ali njegovi klipovi na YouTube-u imaju po nekoliko miliona pregleda. I sad, reci mi, koji je klip tebe onako, pa da kažem uslovno rečeno, proslavio? Pa proslavio me je klip od 6 sekundi. Znači, od koliko? Imao je 6 sekundi, bukvalno sekunde 6. Kosa mi je račupana, veter je kriv za to. Ja ovako, jer taj klip je nastao isto, jer sam ja čekao brata da krene sa devojkom i napolju bilo 50 stepeni. Bukvalno, meni je bio otvoren prozor, tamo gde se standardno snimam. I kako je bio fen, ja da uzmem fen da sklonim, fen se upali na najjače ono vrelina. I ja tako šokiran, upali si telefon, jo, kosa mi je raščupana i onda su nekako ljudi to preko noći. Ali kad kažem preko noći, stvarno to postoji. Ne mogu da ti... Koliko je klipova prošlo kad su već ljudi krenuli da vide? Mislim, ti sad već imaš 900.000 pratioca na Instagramu. Pa taj video, kako je taj video nastao? Znači, bukvalno mene su u svim emisijama puštali taj video, pa su onda poznate ličnosti to sve šerovale, svima je to bilo smešno. Ja ono u šoku, ja sam prvo taj video hteo da obrišem, jer mi uopšte nije bio zanimljiv u tom momentu, jer ja sam imao pre kompleks da se snimim, da se tako pred kamerama pojavljam. Baš sam imao kompleks. I onda sestra dođe i kaže, taj video je top, znači smijem se, boli me stomak, objavljuj i ja ga objavim i stvarno preko noći sve krene. Kako si krenuo, koje si klipove onda radi? Odmah sa Blaženkom je krenulo ili? Odmah je, zato što je to bio dub smash. I onda sam ja konstantno krenuo da snimam, naravno, osuđivali su me, ja nikom ne bi poželeo da ima takvu slavu kakvu sam ja imao. Što se dešavalo u tom trenutku? Jednom prilikom si rekao da si imao jako puno hejtera i da ti to u početku nije ni malo prijalo za sve komentare koje su pisali. Jako su bili komentari katastrofalni, znači baš katastrofalni, išli su iz krajnosti u krajnost. Meni nije bilo zbog mene, nego mi je bilo zbog moje porodice, jer stvarno ne bi voleo nikoga da ugrozim iz porodice, zato što oni ništa nisu krivi, ja snimam, meni je to zanimljivo, jednostavno ja sam se tu pronašao. Znaš kako kad radiš neki posao koji voliš, stvarno ga radiš od srca. Vidi se, majke, stvarno se vidi. I onda ljudi su krenuli, razumeš, da me vređaju, onda da
mi gase profil, pa da mi prijavljuju, pa da pišu uvredljive komentare, pa da mi prete, pa da dolaze do mog broja, pa da me uhode, da me snimaju kako ja šetam. Nije mi jasno, ako neko ne želi to da gleda, zašto gleda to? Mene da nešto ne interesuje, ja ne bi to gledala, ne bi osuđivala, jednostavno ne interesuje, prešla bi da nešto drugo, tako? Uvek imaš opciju da ne, nego generalno takav smo mi narod, kad ti neko, kad imaš to ograničenje, odmah hoćeš onu sredinu, ne, baš sad ja hoću to što niko neće. Čekaj, je to u tvom gradu bilo ili su to bili ljudi odavde? I odavde i u mom gradu. Evo sad nedavno je bilo, to je najsvežije, bukvalno pre nedelju dana. Sačekali su me, tri lika su me sačekala bukvalno ispred moje zgrade i krenuli su da mi dobacuju razne neke uvrede, gde sam ja ostao šokiran, mislim, niti sam nekog uvredio, niti imam nešto protiv nekog, apsolutno, samo snimam i to je to. Krenuli da mi dobacuju sada da ne pričam kakve sve reči, ja utrčao, adrenalinski sam utrčao, to meni sad smešno. Nije bilo ni malo. U tom momentu uopšte nije bilo smešno. I onako utrčavam, onako adrenalinski, zatvaram vrata i on, jedan od te trojice, rekao, izaći ćeš ti ponovo kad tad. I ja onako se u dnevnu, ne mogu sad ni da se pomerim, otkud znam, rekao čovječ da mi ne uđu u stan. Mislim, nije sve jedno, uopšte nije sve jedno zato što živim ono fazon sam i stvarno ne želim neprijatnosti jer nikome ne pravim ništa loše da bi dolazilo do toga. Si se sad nedavno i preselio u Beograd, nisi ti živeo do pre par meseca, tako? Pa jeste, živao sam ja jako dugo, nego se to nije znalo, ja sam već godinu i pol... Si u jednom klipu rekao da si se nedavno preselio? Jer sam ja to nisam hteo da otkrivam zato što stvarno mi imamo i fanatike i onda ne želim nikoga stvarno da uvredim, ja stanem popri. Pričam uvek, nikad nikog ne bih odbio za slikanje ili nešto, ali kad vide ljudi da mi nekad nije dan ili da se ne osjećam baš najbolje, svako od nas. I onda ja pokušavam da izbegavam i oni, razumeš, sad sednem sa osobom koja ne želi da se snima, oni meni broje zalogaje, pa snimaju, pa ovako, ja kažem, hoćete da se slikamo? Ne, ne, ne. Pa mislim, znaš, malo je glupo, ali ajde, mislim. Znači, imaš ljudi koji onako te obasipaju pažnjom, pa ti šalju ljubavne poruke, pa onako da su nasrtljivi, ili ima i tako? Ima, kako da nema, samo što preteruju. Preteruju, ja ne želim da se niko izlaže trošku, naravno, svi mi volimo i poklone i sve, ali zaista, pogledaj kako je vreme, stvarno ne bi trebalo da se izlažu, bolje da uzmu da pošalju poruku. Ja svakodnevno okačim po neku poruku kome je pomoć potrebna, pa neka pošalju to, meni će to biti bolje nego da su mi nešto dali. Si dao nekome priliku da ga upoznaš, na primer Breskvica je bila fan Vojaža? Možda tako nešto se desi, neka ljubav. E, ali vidiš, mislim, ja generalno, mene su svi youtuberi odbacili i to je jako bilo smešno, jako bilo presmešno, jer ja ljude koje nisam podnosio, ja sam sad sa njima top. Lea, Ruža... Nisi ih podnosio? Andrija. Da, nismo se podnosili. Što? Zato što oni su... Mi smo svi imali nešto jedni protiv drugih. I nekako, kad sam ja uplovio u ceo taj svet YouTube-a, meni je jedino ruku pružila Ana Lazarević. Ja to uvek u svakom intervju kažem. Pozdravljamo ovom prilikom puno. Znači, puno je pozdravljamo, jer Ana je neko ko je skroz neiskvarena osoba. Od početka, kako sam je upoznao, pa sve do sad, ona će meni uvek biti nekako... Znaš, to kad ti neko pruži ruku, mi iz manjih gradova, iz manjih sredina smo takvi. Znači, ne znam, meni kad tako neko učini, ima me za ceo život, bukvalno. Zanima me sad, zašto se niste gotivili kad totalno ne radite faktički isti posao? Pa, oni mene nisu gotivili zato što su mislili da imam neki problem, a ja njih nisam gotivio zato što sam mislio da su obraženi, jako, da su umišljeni, da su... Kako problem? Šta, zašto se oblačiš i praviš skečeve kao žena? Pa ne, nego sam ja onako uvečito ljudima izlazio kao iz frižidera. I ono kao šta ovaj dečko radi, jer on ima svoj život, ispalo je kao da ja živim na društvenim mrežama i da samo čekam kad će ko da mi nešto lajkuje, ja, to stvarno nije tako, totalno kriva slika i ja sam isto imao krivu sliku o njima, ali sve smo demantovali, sad se već družimo fazom dve godine, okupljamo se kod mene, kod njih, stvarno jako jedan lep. Vidimo sam da si snimao sa Ružom, sa Leom, si snimao Okeanom, da, ali vidim da snimaš i sa njima, ali nekako uvek najviše pregleda imaš kad snimaš sam. E, to mi se i kaže, to mi čak se i zamera. Sam primetila, ne mislim ništa loše, nego sam primetila po pregledu. Naravno, svi mi to zameraju, ja stvarno se trudim da, nego kad nema me dugo, onda ljudi misle da sam se ja ili uobrazio, ili umislio nešto, istripovao, ne znam šta. Stvarno nije, nego jednostavno družimo se konstantno i stvarno mi je lepo. Ja nemam potrebu kada mi je lepo sa nekom osobom da ja kačim storije, da
Ne, stvarno ne, mi uživamo, pevamo, sviramo, stvarno ono ja onda im upropastim, oni pevači pevaju pa onda ja krenem, ubacujem se pa onda ljudi ono kao, ajde pevaj, pa me nalože da ja lepo pevam, pa ja se istripujem, onda ja uzmem pa na solju kao pevam, onda me publika još više uzdigne. Ali ja ne znam da pevam, a volim. Ali ja ne znam da pevam. Dobro je, retko ko će to da prizna, da se ne laže. Tako je, mislim ja ću uvijek pevati, tako da ko hoće neka sluša, ko neće ne mora. Hoćeš snimati još neki spot, jesi razmišljao nekoj novoj pesmi? Da ona pesma nije bila loša, maj, stvarno nije bila loša. Ja je, planirao sam, samo neću više sam sa sobom nikad snimati duet. Ja. Neću sam sa sobom više nikad. Sam sa sobom, to je totalni promašaj bio što sam snimao sam sa sobom. Bolje da sam snimao kao znači, ili kao Cale ili kao Blaženka, ali sledeće što budem izbacio bit će ili Blaženka ili Cale. Komentari dole, pročitala sam, Blaženka ima toliko dobre noge da prosto ima bolje noge nego moja bivša devojka. Taj komentar, ljudi moji, ja sam se toliko smela. Blaženka ima bolje noge nego moja bivša devojka, pa sam se prevrnula od smeha, prosto ne mogu da verujem. Ja kad sam u gasu, šalim se, znači u treningu, jao bože, pa je li moguće? Kunem ti se, ja čitam dole među prvim komentarima, izaš razmišljam, je li ovo hit? Što meni bude malo nekad sramota, onda... Dobre noge imaš, mislim. Ne može da radim, to je, ja, dobro mi bude nekad sramota, jer stvarno, Blaženku mogu samo da gledaju na ekranima, ne mogu da je gledaju sad ja ovde dođem da dajem. Nema nikada, ono, jesi u emisiji neko im se oblačio kao Blaženka? Pa trebala je ta emisija da izađe, međutim, Blaženka je toliko izvređala slučajno voditeljku da ta emisija nikad nije ugledala svetlost dana, ali to je Blaženka, teli ste Blaženku, jer ja kao Blaženka se nikad nigde nisam pojavio u nekoj emisiji, stvarno to nekako, taj lik je taj lik, ono, naš, sam za sebe i nekako ne, nisam, zato što ljudi imaju predrasude, da zbog tog lika da sam ja ili gej ili nešto, ne, stvarno ne, jednostavno taj lik je, to je bukvalno nacija zavolela, prihvatila, ja sam pokušao da ne snimam kao Blaženka, ne, ali zanimljivije kao Blaženka, realno. Ljudi ne žele ni da čuju, jer jednostavno to su ljudi koji imaju problema, koji imaju jako puno obaveza i onda jedino kad dođu kući, ono posle napornog dana puste pa pogledaju, smeju se, kažu ti si moj melem za dušu, rekao hvala. Ali primetila sam da Blaženka nikako da obrije noge. Neće, ona je Amazonka, ceo život divljakuša, nema. Najbolje ono kadi da si u nekom bade mantilno od lakave noge, ruke. Sam obrije, pa stačno bi mislili svi da sam ženska. Znači, bolje. Znaš, vratimo film unazad kad je Karamela postoja, on je skroz se uživao u tu svoju ulogu, razumeš, ono, te pevačice koje glumio i slično, ti nisi u tom fazonu? Ne, ja sam jednostavno samo to, tako ti skečevi, to kratko da traje i jednostavno komedija, samo komedija. Ali imitiraš pevačice, si razmišljao o tom? Pa ja to imitiram sa prijateljima, da znaš, ja to stvarno uzmem pa imitiram za prijatelje, oni svi padaju, znači oni svi, koga god da pitaš, i Ružu, i Leu, i Anu, oni će ti svi reći da sam ja 10 puta bolji uživo nego da sam u ovom liku. Kao što ti ne snimaš kao ti, to je čak i Čoda izjavio jednom, dok smo bili u Turskoj zajedno. Mi smo zakopali ratnu sekiru, ja ne znam, opet nas ljudi... Zašto tebe ljudi mrze, majke, mi nije mi jasno. Ja ne znam, znači stvar... Sto neko likne, možete mi nije jasno. Ja kad sam... pa dobro, ja se stvarno trudim da jednostavno to sam što sam, ja kažem ljudima, ili me prihvati ili me nemoj prihvatiti, ali nemaš razloga da me mrziš, da me pljuješ okolo, ili kažem ljudima, kad ja odem, kad se ne čujem, e onda me pljuj. Znači, onda opleti, što bi se rekao. Opleti, ovako da ja vidim ili čujem, ali saznam uvek. Znaš kako glup, uvek saznam. I onda posle toga sedneš tom osobom, ona nešto priča s oma, ti se onako... Da, ja onako, samo premotam, ono kao u glavi mi je to što je pričala za mene ili priča. U stvari dobro, ali tako? Kad te ljudi ogovaraju i toliko pričaju tebi, znači da si vjerojatno nešto dobro uradio. Ja onda uradim još gore. dajem im ono epilog da imaju o čemu da pričaju. Mislim, naš, glupo je sada da ja ništa ne uradim, a da me ogovaraš kao da sam uradio. Hajde da ti dam povoda, pa evo ti, aj sad ogovaraj. Sad, ima jedan klip iz 2018. godine, ja sam najobraženija blogerka, ali tako? jeste, blogerke. Mislim da su blogerke današnjice, ili tako nešto? Tako nešto je bilo. On je bukvalno opisivao neke, ne znam koje, da ne zalazimo, blogerke.
ste već pronašle mnoge, ali stvarno... Znala te pitam, verovatno su se pronašle mnoge. Jeste, u tom momentu one su meni iz frižidera iskakale i ovo je proizvod koji koristim i onda tako nabijaju na kameru, pa nemaju fokus, pa onda stavljaju, pa se mažu, ova nijansa ne, ova da, onda dobiju tako sve, pa lupkaju noktima po paketu, pa onda otpakuju da to šuška. Meni je to toliko bilo... I onda sam rekao sebi, rekao, sad ćeš lepo da im objasniš. Ali oni su se svi ismejali. Kako sam se smejala za taj klip? Naravno, ja sam tu dodao sam, nisu baš takve, ali dodao sam, naravno. Ja uvek ukrasim. Ali ono, kad je zadnji onaj deo, kad kažeš sad možda uđete u WC. Da. Pokvarena familija, sada možete. I tad sam udario glavu o... Čekaj, to bilo namerno ili... Ne, slučajno, nego nisam procenio. Ja uopšte nisam procenio. Nisam procenio i kako sam tako, jer sam ja u ogledalu video, ali nisam mogao da procenim koliko mi treba. I ja kako sam, trebao sam samo da zamahnem kao kosa da leti i ja udarim glavu. I sestra koja me snima, meni kaže nastavi. Ja kažem, kako da nastavim kad me boli? Strašno. Taj video je bukvalno meni najsmešniji. Ja, i dan danas kad ga pogledam, mene glava ovo zaboli. Presmešan je. Isto... Tako tri puta, ali zato što ste alkoholiča, kredim smrdali ste se kao stoka, kao kamionđija, ništa protiv kamionđija, ali mi smo žene, mi ne smemo tako da se osjećamo, mi smo egzotične, mi smo namazane. Zatim, ne mogu sada da perem tri puta, zato što žurim zbog vloga. Treba da se vidim s dečkom, zatim ovdje mi je bio peškir. Isto mi je zanimljivo, moram ti priznati, bolje hodaš u štiklama nego ja. Ja ne znam kako uspeš da trčiš, čoveče, bro, to me se slomila totalno. Koliko sam se ja puta slomio, ali ljudi... Ne znamo, to ne vidimo. To je iza kamere, nego ja onda ustanem ko Ana Lazarić, nikad ne odustaj. Ja ustanem i ponovo, ustanem i ponovo, ustanem i ponovo i tako ovi što me snimaju, oni nervni slom preživljavaju sa mnom. Delo je kao da se dok ono ništa tulama, to nije malo, to je ogromno. Ogromno, najjače mi od svega kad se ja posvađam tako maskiran sa osobom koja me snima. Pa ne možeš tako da mi snimaš, sam lepo rekao. A ona ovako u mene rekla, sam lepo rekla. Znači, strašno, jako je to meni zanimljivo. Onda ja odem tako, napustim ja snimanje, lupam, bio sam kod tate u firmi i ja tako maskiran idem kući. Odmah ja idem kući, onda me vijaju kolima da me neko ne bi video tako. Ja se iznerviram, mora to sve da bude... Perfektno, pa dobro, i vidi se da je. Mora, ja se stvarno potrudim. Obožavam tu realnost, ne želim ništa da bude sada iscenirano tačno, nego najviše ima tih klipova koji nisu izbačeni, to kad je najzanimljivije. Kamermani padaju u nesvest, koliko to bude smešno, ja padnem ili sruši se bure ili ja padnem s krova. Jednom sam pao sa krova, imitirao sam Wings Vilu i ja sam pao s krova i tako sam sa slomljenim krilima, onim, znaš, onim kod Kineza, onaj kao leptir. E, i tako sam bio, sasvećan na travi sam bio, da me Ker nije pronašao, ne znam šta bi se desilo sa mnom. Realnost je stvarno, ima onaj deo da kad te neko zove na telefon, odnosno zove drugarica Blaženko i ona glumi kako stvarno ne može nikako da izađe. Koliko puta smo to svi mi uradili, no milijarda. Lažu, tipa evo me za 5 minuta pa izađu na prozor kao gužva se čuje napolju. Jao, znaš kakve fore sve imaju. Čekaj, su to radili na tebi pa si zato skonto? Sve, a ja znam, jer ja bio tu kad su radili drugima. Ja kažem, je li moguće da na meni primenjuješ tu silu? Ja, izvini, pa šta izvini, reko dolazi, čekam te. Ili nisu ni krenuli, zaboravili, ili kao, jo, evo, zove me, i onda pusti tako da svira. Tako, ne mogu da mu se javim, mislim, strašno. Dobro, ti baš imaš dobru inspiraciju, moram ti priznati, sve tvoje drugarice. Tako je, ja sam to, naravno, ja uvek ću ponoviti da im ja, znaš koliko ih ukrasim, pa me onda oni zovu, ali onda ja kažem, a ja sam dodao, vidiš, a da, neću. Nisi to baš ti. Kao, jo, 100% će neko provaliti da sam ja. Pa ko će da provali, niko. Ja kad tagujem, tagujem. Reci mi sada, što se dešava sad korona, slično, da li imaš neke planove sada za ovu godinu 2021? Pa ja sam hteo da otputujem negde, međutim to... Planova nema ništa. Nema ništa, naravno. Bukvalno ću se posvetiti karijeri isključivo, snimati. Ima tu dosta nekih projekata koje ne smijem da otkrivam još uvek, ali ja sam jako zadovoljan, iskreno, baš sam zadovoljan, jer ja sam previše skroman. Meni ne treba uopšte puno da bi bio srećan, samo mi treba da platim stan, račune i imam da naručim Mac i ćao. Znači, ne vidi se do duše. Ne vidi, znači, koliko ja treniram,
u tišini, onako jedan u sobi u 20 kvadrata, tako uzmem pa trenira. Ne mogu da ga zamislim, mogu, ima čak jedan klip kako on trenira. Jeste, jeste, stvarno, presmešno, onda dođe Lea, dođe Ana, one su stvarno sada u formi, pa mi onda one pokazuju neke vežbe, pa onda ja tako uzmem, ja da niskompleksiram se, pa onda treniram. Ne jedem, ja sam u stanju uopšte da ne jedem ništa, da, ne jedem ništa dok ne smršam. Ne idem ništa dok ne smršam. Bio je period kad sam bio kod cepeli, znači glava mi je bila kao balon, strašno. Niste primetilo, moram priznati, to izgleda ja, dobro, kamera izgleda kod tebe, ovaj, smanjuje par kilograma. Ja kad se isfotoshopiram. Znači novi projekt i možda neka nova pesma? E, moguće, moguće. Mislim, ja hoću da radim na novoj pesmi, ali neću da kažem sada, pošto neću da kažem sad kad će tačno biti, da, kad god sam nešto rekao, uvek mi se izjalo. Samo ti, svi, bolje nemoj da govoriš. Pa poslije biti, zašto nije izašla u martu mesecu, lupam aprilu, junu? I onda lažovčino, kako te nije sramota u obrazu. Kako iščekivali sve. E, a ja tamo na skelu me vezali, pa se, ne. Ali hoću nešto da bude jako zanimljivo, stvarno. Što onda ja iščekujem da vidim tu novu pesmu i da čujem, pošto na prošle, evo ponavljam, bila je jako dobro. Tako da vidimo se čim bude izašla nova pesma, čim krenu novi projekti, jako mi drago da si bio moj gost i moram priznati jedno sasvim normalno stvorenje. Hvala ti puno i ti si vrlo prijatna i može s tobom lepo da se priča normalno, što je Hvala. Gost. Hvala. Veliki pozdrav iz Beograda.